Ovo je prvi zvanični Q&A u istoriji ovog festivala. Javno, naravno, na pres konferencijama postoji prostor i vrijeme za mnogo opširnije razgovore, tako da svi ste pozvani da dođete u 11 sati u dvoranu Park i da imate još prilike za interakciju, ali ja sam počastovan što je večera Silvija sa nama i što možemo da u nekoliko minuta da razgovaramo malo o procesu i kako je izgledalo raditi na ovom filmu. Odatle bih i počeo, pošto mislim da je jugoslovenski kontekst ovoj publici veoma poznat, pa bi radije se bavio kroz razgovor procesom. Kako je bilo raditi sa dva reditelja? Kako ste uopšte izveli onu scenu koja je vezana za čokoladu, koja je mene toliko fascinirala dok sam gledao film? Ovako, ovaj film smo veoma, veoma ozbiljno spremali. Dugo smo radili pre nego što smo izašli na snimanje, na objekte u Bitolj. Radili smo u Skoplju za stolom, kao što se u pozorištu spremaju predstave. Rade je bio fantastičan, on ima toliko energije, on se bavio i sobom, i scenarijom, i decom, i svim drugim glumcima. Danilo nije bio mnogo angažovan u tom delu, u prvom delu pripreme, ali kad smo izašli na snimanje u Bitolj, inače moram da vam kažem da u ovom filmu imamo još jednog glumca koga ne piše na špici, to je grad Bitolj koji u stvari glumi Skoplje. Zbog toga što se u Skoplju nisu mogli naći objekti za snimanje, Skoplje je vrlo promenjeno, kao što vjerovatno znate. Tako da, kad smo izašli na teren, što se kaže, Danilo i Rade su fantastično surađivali. Ekipa je bila spremna, počeli smo, vrlo je bilo sve profesionalno i ona druga ekipa, oni svi ljudi okolo, to su bili fantastični profesionalci. I eto, polako došli smo do ovog rezultata što ste vi videli večeras. Ja se stvarno nadam da vam se film dopao. Da li nam možeš nešto ispričati vezano za konkretno tvoju pripremu za lik Lenče? Kako to izgleda kada ti pripremaš lik? Ovako, zaboravila sam da kažem da je Lucija Šerbeđija, koja igra moju sestru, živjela kod mene u kući sa mnom i sa mojim dvema ćerkama, radeći na izgovoru, radili smo puno na tekstu. Tako da sam ja uz rad s njom, naravno, istovremeno radila i na svoj deo posla, na moju ulogu. Bila sam na Brijunima, gde smo sa Radetom i sa Lucijom produžili da radimo. On, znate, svake godine radi u svom teatru pripremajući predstave. Kako sam radila na ulozi? Ja sam to već i zaboravila koliko godina je prošlo, ali da, radila sam, to je žena, to je karakter koji, to nisam ja, stvarno, ali eto, pokušala sam da zamislim šta bi ja uradila u takvim uslovima. Ja rat nisam doživjela, hvala Bogu, ali rat menja ljude, vadi iz njih neke stvari koje i ne znamo da su u nama. Da li je neka scena bila konkretno veliki izazov za tebe u procesu? Pa najveći izazov koji sam ja sebi sama nametnula je bilo sviranje klavira. Aha. Recimo, ja klavir ne sviram, ali sam insistirala da ja konkretno sviram u filmu. Oni su rekli, ma ne mora, to će biti ono, vidjet će se samo lice, onda ćemo staviti nekog drugog da svira. Ja sam insistirala, ne, ja to moram da uradim, tako da sam angažovala nastavnicu s kojom sam radila jedno mjesec dana, onako zdravo, da bih naučila, ne znam, neku muziku koja traje 30 sekundi, možda čak i manje.
Ali sam vrlo zadovoljna. Mislim, ja sam zadovoljna sa sobom, jer kad nešto zamislim, ja to baš onako u detalje hoću da uradim. Pa vidi se proces kod svih likova. Mene naravno kao reditelja zanima da li je, kakva je dinamika bila sa Radetom i sa Danilom i sa glumcima. Ko je u suštini preuzeo najveći dio posla tu na sebe? Pa oboje su, stvarno su oboje radili. S time što, eto, posle nekoliko sati rada, Rade je znao da nestane na jedno pola sata. Pa bi se onda vratio, pun energije opet. Danilo je vrlo temeljit, Rada je više, ono, zna da bude i euforičan, ali to daje, on predaje energiju ekipi. Da. Jel daje dobre indikacije? Naravno, nepogrešive. Ako ima neko iz publike bilo koje pitanje, slobodno podignite ruku, doći mikrofon do vas. Ili možda, blizu smo, možda možemo i bez mikrofona. Tako da, ja ne vidim od ovog sveta, ali ako je neko voljan, slobodno neka se priključi razgovor. Inače, film je, koliko ja znam, bio njegov, ono što Englezi kažu, passion project, u smislu da ga spremamo baš godinama, da je to bio važan projekat. Da, on je spremao ovu predstavu. Oni su, u stvari, kad je to bilo, 78. 9. godine, on je igrao istu ulogu, Đorđiju. Ne znam da li znate, ovo je istinita priča. Ovo je priča koja se desila piscu Dušanu Jovanoviću, koji je za vreme Drugog svetskog rata stvarno imao 10 godina i živeo u Skoplju sa familijom. I ovo je njegova priča. Da, inače, film je baziran po komadu koja je bila i veoma uspješna pozorišna predstava u režiji Ljubiše Ristića i Šarbeđ je bio poznat po toj ulozi. Ja sam ovu predstavu gledala u Skoplju, to je režirao Slobodan Unkoski, to je pozorišni režiser, a Đorđiju je igrao moj otac koji je glumac. I koliko je to godina, ja sam 79. godine bila na drugoj godini akademije, tako da i kod mene, ono, baš traje priča. A Rade se toliko posvetio ovoj priči i on je od početka video film u ovome i eto, hvala Bogu, ostvarila mu se želja. Je li ima još neko pitanje možda? Je li ima neko? Ne vidim ništa. U svakom slučaju, Silvija, hvala vam najljepše što ste došli, što ste tu sa nama. Molim vam još jedan aplauz za našu gošću. Hvala vam.